Da li pas ili uopšte domaće životinje mogu da ojačaju imunitet? Naravno da mogu. Mnoge životinje su bolesne. Ja znam, kontaktirali su me veterinari koji su imali problem sa životinjama koje zahvati rak noge ili tako. I onda im ja kažem da životinju hrane mesom i da toj životinju ušpricavaju tinkturu imuno plus onoliko kapi koliko ker ima kilograma sa malo vode u špricu, onda su usta to ušprica, 3 puta dnevno i psu se ojača imunitet jer jede zdravu hranu, znači jede meso, ne jede granule, razumeš? I dobije taj tu tinkturu za imunitet i psu se ojača imunitet i pas ozdravi. Može psu da se jača imunitet, nego šta? A zašto kažete granule? Pa kažu da su granule dobre za životinje. Granule su dobre za životinje, isto ko što je parizer i svinjska pašteta dobra za decu i za ljude. Znači, granule su hemija. Znači, to je... granule. To je smeće. To ima malo mesa, malo povrća, malo sve. Malo, i kako je to spakovano da možda stoji u kesi? S pomoć hemije. A zato onoliko miriše kad se uđe u... Ne miriše, nego smrdi. Pa dobro, da budem kultura. Tako da, granule su... Kakve granule? Ker je meso, mislim, jede ker granule. Začinjeno, pojačivači ukusa, konzervansi...